Ne da uzmem terasu, da uzmem kesu. A? Okej. Idemo svi sada. Dođite s autom tamo pa ćeš mi onda dati. Ajmo neki... Koji telefon ispuno? iPhone? Pošto nisi ponela? Hoćeš da odeš pa njega? Dobro jutro ljudovi, danas idemo familijarno, pošto imamo goste. Idemo svi skupa, idemo svi zajedno. Tamo blizu Beča ima nešto familijarno, ne znam, nije to žena našla nešto. Tamo idemo svi zajedno, imamo oko 3 nešto sata vožnje. Pa idemo tamo malo da se provodimo, ne znam ni šta je to. Šta je to, neki park ili šta je to? Evo, šogoru si ispraznio akumulator. Pa ćemo sada ga upalimo na žice i palimo. Nadam se, nas kiša neće ujebat. Ali u svakom slučaju tamo ćemo da odemo. Stali smo na pumpu da tankujemo, pa pravac autoput i pičemo prema Beču. Imamo nekih 3 sata i 15 minuta otprilike. Family Park, to ti kao Luna Park fazon. Ima svega i svačega, vožnje. Mali šaje. Dojio sam. Jeo sam. Nam. Ali nije puno jeo, mama, ne? A? Aj ti, budi opet. Dobro? A ne, možemo tamo da idemo, Sale. Tamo moraš onda ići u restoran. Da više tamo. Drži se za mamu. A tu mi uvijek stanemo, inače. Uvijek kad smo mi išli za Beču, od uvijek stanemo. Ne znaš li da pušiš? Ne znaš li da pušiš problem. Mi smo spavali danima zajedno. Baš ti fali. Smrade jedan. Eto ti! Jesi se sjebala? Nisi se sjebala? Molim? Bravo, gdje su ovi otišli? A? Tu nema nikog jeba. A nije tamo Bojana. Hvala. Hoćeš mi otvoriti ljubav? Ovo je snimao. Hvala. Wow, ovo je profesionalno. Kako si je otvorila? Ja ne mogu više zoomirat. Ovo što je cool, neke patke guske, što su to? Viš? Guska i princeza.
neću uspjet snimit ovu tetu. Jer ti treba 100 godina da možeš snimiti. Pa ušla sam u portret. Family Park. Treći izlaz. Amenovi. Šta? Šta se osti? Ko ima u tvom? Ne, u Škodi. U Škodi pa kod Olja Roka. Olja Roka. Olja Roka. Jesi lijepa zelena boja. Gdje ćeš ići? Šta vidiš? Gledaj. Gdje bre? Jo, ne vidimo drveta. Tamo iza drveta negdje? Gledaj sad. Evo ga. Aha. Još se okreće. Uj. A hodeš, dajem ti 100 evra. Da. Ali to će ti moja žena dat, neću ja. Jesi čula? Daješ mi 100 eura ako odem. Ja, vidi se li. Pa sama sedim. To nešto izgleda kao drveta nešto. Evo ga, šogor. Zaspo u autu, kaže. Aj, Šogi! To. Poslije 3 sata vožnje treba trčat malo. Ja mislim da je leba liko. Evo vidi ovdje. Evo ovaj. Za Vesnu. Da, to je kao da je dozvoljeno. Droid, slušaj mene. Ovo što nije Da. dozvoljeno. Mislim, i pamet. A dozvoljeno, ne. Bozvoj. Mi samo gledamo. Ovo vi gledamo, da. A? Što? A. Hajde. Islušaj, daj tati ruku. Se vidi mama. Gdje je ulaz? Ajmo, ide auto. Brzo, Sale. Happy Magic Fun. Ajmo Šogi. Ja samo ovo pokažem. Pa ne znam, vidim. Što su karte. Vjerovatno oni skeniraju na to. Pa ima QR kod. Tako ima ko. Koliko? 6, ja. Sad ću vidjeti. Samo treba proći. Šta da osvojim? Neki proći. Ovako veliko. Da ti osvojim? Aha, ono veliko. Ajde. Ima tu nekog? Ja, samo ta kasa radi, ne? A pa... Ima nekog? Ajde. Kod njega se... Bei Kollegin? Ok, danke. Trebam ja naprijed. Ti znaš. Ne, nema što. Znači mi smo platili 37, a tu ti je 40. Dobro, imaš QR kod ako ste platili, to je to. Čekamo u redu. Yeah. Vidi Dikija. Vidi. Sad ćemo da uđemo. Ajde Igore, hoćeš skenirati prvo? U stvari vidi možemo odmah ovdje. Ajde baba. Baba ti i Mališa prvi. Vi habe 6 Mal in eine Handy. Ajmo. Ajde invalid. Mi prvo. Burger zone. Bebo, eno ti burger zone. Šta je to? Opa! Jeco, hoćeš to? A, Jeco? A, Jeco? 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 E sad čekaj, Olja. Tu sad svaku vožnju plaćaš posebno ili ti sve besplatno?
kartama. Coffee to go. Kafe espresso 2,70. Double espresso 4,10. 4,10, ne 40. Ima nešto da se jede. Langoš. Langoš, imaš mađarsku langoš. Antilangoš. Zanimljivo. Molim. To hoćeš? Ajde, osvojit ću ti to. Gde je to? Gde je to? Šta bebe hoćeš? Vidi auto, Sale. Vidi auto. Vidi auto. Wow, Sale! Wow! Aj mama, izdivljaj se. Tuči se. Udri. Eto ode tetka. Ja. Ne znam. Moguće. Olja divljak čoveče, ćeš da ubiješ ljude tamo, šta ti je? To treba Ja, Saša! Olja, odmah na mene. Evo mi polako šogi. Eto, onda bacimo. A ja, to je sve free. Sve free. Hoću? Ajde. Ti si Tonijem, ja ću snimat. Igore, hoćeš? Ajde, čuvajte. Ali moramo čekati, vidiš da se čeka red. Ajde onda. Ja, bilo je ekstra. Samo se zaključio telefon, nismo snimali, ali bilo je dobro. Brutalno. Ali snimila sam ja. Jesi, snimila je ona. Bit će. Pa ja, to može i Saša, ja. Pa odiš sa njim. Vidiš da sedi čovjek sa starijim, odiš sad da vas dvoje zajedno. Ajde ti. Pa gdje ću ja? Neću ja. Ajde onda, ajde. Ajde Bojana. Idemo svi. Reci čao Sale. Čao Sale. Čekamo na balone, idemo s balonima. Hoćemo na balon? Hoćemo na balon, Sale? Vidi tata. Pa oce tata, ide s tatom. S mamom. Sad će. Jeca. Ćao. Gdje keka? Naši keki. Mačke mi keka. Eno je keka. Idemo. Vidi, sad letimo. Keko, papa Keko. Vidi, Sasa. Ode keka. Sale, kako fino hladi. Keko! Pomaži nam, Keko! Papa! Lakše. Gdje Keka? Keko! Više se Keka drži ovako i lakše. Ode Keka!
Nije mi dobro, ljudi. Ova mala vožnja me... Ostalo mi muka, čovječe. Ne bi nikad rekao da će mi biti muka. Ali sin je dobro izdržao. Dobro izdržao, baš je. Oj, sin bi još. Idi mama, s njim još jedan. Oj, evo mam. Evo Šog i ja prebledjeli, čovječe. Srušili se skoro. Jebem ti život. Bili smo na ovoj vožnji, ništa nam nije bilo. Otišli na ovu vožnju, obojice prebledjeli. Sale, patka! Patka, Sale! Hoćeš na patku, Sale? A, Sale? A, moguće, evo. Patka, ajde na patku! Ajmo. Saša na patku, evo ga. Eingang, tude piše. Eingang. Ovdje, to. Ajde, ajde vas dvoje. Brzo za tečom. Brzo za tečom. Idemo na patku. Ajde, da vidimo da li ima još mesta. Čekamo. Sačekamo patku, Saša, pa idemo na patku. Evo nas ljudi, idemo u patku na stroje. Ja ću se prevrali. Seli smo. Koga? A je. Sad. Djeca u sredini. A je, ta se sakrila tamo. Saša, gdje smo mi? U patki? Patka! Patka! To je patka! Seli smo u patku. Da se vozimo s patkom. Bićemo kvak. Ljuljamo se. Ja, to je baba je sa bracom. Braca. Baba. Ćeš potpitani, pravo je da ovo ti pravo. Maši papi, evo je baba. Papa. Evo ga, gotova vožnja. Čekaj, da izađem prvi. Zašto ste vi prvi, dobro. Brzi ste. Zanimljive babice. Bitte danke. Hoćemo napraviti pauzicu malo ili šta ćemo? Na voz? Ajde na voz. Saša, hoćeš na voz, Saša? Gdje je voz? Voz! Gdje se ide unutra ovdje? Idemo na voz. Kupite karte, imate karte. Ti, Toni, ti, a ja Jeca. Koliko bude toliko mjesta? Šog i ja ćemo. Neko se ispovraća, sad žena vidjela. Da ćemo doći poslije. Ajmo dalje. Za iste pare. Ovaj voz još nije krenuo. Gdje si, Niki? Niki. Dobar je on. Šta je to? A, burad nekako. To je neka burac, jedne šubure i okrećeš se. I sad tu može negdje veća. Eno ti ono, hoćeš ono? Hoćeš ono? Hajde! Ajde da nas još promućka. Još da... Deveca.
Saša! Jeco, Dođi. dođi vamo. Dođi se Sašom. Isto? Pa izgore, Ovo je isto, ovo je se ljulja. Neće ovo. A to tako i tako može nama. Ide levo, desno. Ovaj samo gore dole. A ima dva ista, jel da? Da. A to je slično. No tu te baš snigi. Nismo spremni. No nego šta smo spremni? Da vidim. Moram da sve iznutrice čoveč. Da, ti baš izvuči. Vidi tako, najbolje. Najbolje. Da ne bi poletilo. Da. Kad ćeš poletiti? Sam poletao, vrate. Ja skoči sa sedišta, čoveč. Krv ti jebem. Ja ne se Veli kuda govno iz dupeta dođe u glavu, jebate živaš. Jebamo. Sad tako krene. Ajde, sad sam zajebao. Malo sad muči. A to tamo se opustio. Sad ti jebem. Oj, jebo mater. Dobar osjećaj, brate. Da ti se onako krene gore, brate. Ja mislim da sam jeo. Bilo bi. Bilo bi super. Tu će ispovraćati. Sigurno. Nema šanse ovo ide. Ostajete, vidi njega. Kao pečurka. Gdje je ovaj? Ajmo u traktor, gdje je traktor? Ajde, idi sa Sašom u traktor. A eno ga traktor, da. Ajde sale traktor. Samo da ne idem što se vrti. E to, ovo može. Evo nas Ljudovik, živi smo. Evo nas kiša uvatila. Liebe Besucher, bitte beachten Sie, dass das Rauchen im Park nur in den gekennzeichneten Raucherzonen erlaubt ist. Vielen Dank. Dear visitors, please note that smoking in the park is only permitted in the marked smoking areas. Thank you. Danas bilo kiša uvatila, ali smo preživjeli. Hvala Bogu, sad idemo doma i da proba ovdje nešto. Sad ćete da vidite. E, to će Olja da ide da proba. Ja neću, ja ne želim da budem okar. Dođi kod tate, hvati se za tatu, hvati se za tatu. Vidi. Sviraj broj. Jesam. A jes, pa izvini, ne znam, je. Vidi ovo sad. Šta? Bolje biti bilo. Bolje biti.
Sale. Sale. Evo, 3 musketara. A, evo je Olja. Sad oni idu na vožu. Odoše. Ajmo mi sad Saša tamo. Gdje je most? Sad ćemo mi da vidimo tamo mamu. Sad ćeš da vidiš mamu i Sejku i Teču. Je auto? Auto? Eto. Auto. Auto? A? Sad će mama da dođe. Mama, Seka i Tečo. Sad su seli. Sad su seli. Da. Sad će mama i Tečo i Seka da dođu. Vidi, mašu Tečo, mama, vidi. Mama ti maše. Mama ti maše. Ovdje mama. Eno, ovdje mama. Eno. Mama, Seka i Tečo. Sad oni idu tamo gore, ajde idemo da vidimo gdje će oni to da odu. Jesu ovo mama i Tečo? Nisu. Jao, poprska naš. Stani tu. Tu ide mama. Tu ide mama. I evo je mama! Poprskala se mama! Mama si poprskala! Ovdje, sad će mama doći vam, idemo da sačekamo mamu, ajde. Sad će mama odavde da dođe. Tamo. I evo su pobednici! I kako bilo? Super. Super, jeste mokra si. Sad hoće da uzmu slike, te i slika. Ali digo ruke. Olja se sakrila. Ja vidim vam naočare, majko moja. Kosa ti je mokra. Olja se sakrila. Nešto sam tela, ili možda... Stazi tamo, vidi jejce koju facu napravila. Evo. Uzela sliku. Dobro, uzela bacila sliku dole, čuo sam. Vidimo mi to. Šogor najviše uživa. Jeca se usrala. Jeca se usrala. Eto, njima ekstra bilo. Jedino Bojana i ja nismo išli. Da. A šta će mi? Ajde, vidim kao ideš unazad prvo, a? Tamo. Tamo, ali ideš samo nazad, Aha. ideš u rike, ti popnem da napred. Tu je ono najveće. Pa da, tu najveće, gdje se najviše prska. Mališa je u to, deci Niki! Mali. O, Duća. Duća. Idemo Saše da ispunimo želju. Se on voze na voziću. Da, baš je moćno. A? A da, vidi stvarno. Kao visi tamo. Pa idite mu pomoći. Ajmo, idemo na vozić. Što pucaš? Aaaa, evo joj to, jevem li joj. Pa ima da je osvojimo ono tamo, ona. Olja traži svo vreme ono. Svo vreme to traži, sad ćemo doći. Samo za Rennfall und die Stange darf nicht runterfallen. Aha, okej. So, 4. I Saša, dođi vam, Saša. ništa. Danke. Ču. Idemo vozić. Čekamo, moramo čekat. Dođi kod tate. I čut, čekamo sada.
Čekamo vozić. Čiko zaspo, spava Čiko, vidiš? Čiko spava. Vidi ga, zaspo Čiko. Čiko zaspo na poslu. I on priča. Vidi Čuču, vidi Čuču. Ode. Ode, Čuču. Maši. Kaži papa Čuču. Ode. Evo nas sale. Čuču, ide sale Čuču. Čuču sale. Čuču. Kakav kaže voda. Vidi Medo. Vidi Medo sale. Medo! Medo! Si vidio Medu? Tu je onaj Nikolo. Visi. Evo Vuk, vidi. Vuk. Si vidio Vuk? Wow! Čuču! Vidi, vidi. Vidi, ovčice. Evo ga. Ugrizla ga za guzicu i si vidio sale. Vidi, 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 guskice, vidi sasi. Lisica. Beri, kudi bolje. Wow! Wow, sasi. Stigli smo. Sad će dobio poklončić. Od tetke Teče i Seke. Traktor. Evo nas dvojice. Deci, deci, deci. Jo, nisi bio kod mene ceo dan. Da? Nisi bio kod mene ceo dan. Vidi Maća tamo gore. Tu ima neki veliki tobogan. Tu negde. Baš ogroman, ogroman. Vidio sam na mapi. Evo tu ja mislim. Da, evo. Može u nas dvoje. Hoćeš? Da. Vidi su Sašom, da? Pitaci 5. Wow. Ajmo. Aj brzo, šetaj. Šetaj, šetaj, šetaj. Piči, piči. Stani, moramo čekat. Moramo čekat. Čekamo. Stani, sad staneš i čekamo. Ustav. Dobre. Sedamo. Obla. Obla. Može? Drži se, drži se, drži se, drži se. Uiii, Saša. Obla! A, bilo je ekstra. Ali sale bi još. Pucaj stopa i eksplodira.
Da voziš brodiće? Može. Vidi ovaj vidi. Hoćemo. Nego šta ćemo? Ajmo Olja. Ajde, bacaj koš. Ajde Olja. Ti nemoj me zabavati, ajde. Bacaj koš. A šta ne znaš? Ne znaš baciti loptu u koš. Aj tebe. Gdje su ovi? Falše mama, falše mama. Ajde. Yes. Malo jače. Skoro. Aj, skoro. Bila si bliže nego ja. Tu smo blizu izlaza, park Sunce Rezerva rađeno pola sata pa idemo iskreno, treba nam 3 sata vožnje. Proćemo neku kaficu, popiti i palimo dalje. Mamo kupuje kafe. Šta ti prikrivaš tvoj prdež? Kao, znaš šta, kao uradio? Znaš kako je Pluto uradio? Eto, tu smo kod izlaza. Idemo polako. Eto ga, završili smo, park se zatvorio. Idemo kući, idemo Šogi. Idemo polako svi za Klagenfurt, 3:15 minuta, tako nešto. Ćemo da vidimo. Šta hoćeš? Kako se zove Guska koja igra? Giska? Ne. Gigra? Ne. Tigra? Ne. Đuska. A Đuska? Dobra fora, dobra fora. Evo ga ljudi, tu mi završavamo polako vlogić. Ćemo snimiti još par stvari usput ako uspemo. I mi palimo kući. Čekaj, sad ću ja to pomestim. Palimo kući.
idemo. Ne mogu više. Pa ćemo da se gledamo kad stignemo kući. S ovim videom ćemo da odjavimo vlog i idemo da spavamo, ljudi moji. Hvala vam što ste gledali vlog. Mi smo uživali, bilo je ekstra. Bilo je brutalno. Nisi ni znao da to postoje. Da se tuširam, da jedem i da spavam. Ne znam šta radi ostalo. Svi su u pidžamama. Svi su u pidžamama, svi će spavati. Svi smo crkli. Sad ljudi, ja ću da vam odjavim vlog ovdje. Mi se vidimo u sljedećem. Hvala vam što ste gledali. Like, sub, share. Pozdrav.